Dobro veče, dobrodošli Balkan F1 eSports Tier 1 trku u Holandiji. Večeras ćemo imati pravi okršaj među najboljim vozačima na Balkanskom poluostrvu na F1 2020 simulatoru. Dakle, očekuju nas velike borbe. Sa nama večeras naša draga režija Bojan Obradović. Dobro večer ljudi, ćao svima. I večera sa mnom jedan od osnivača lige, Igi Redberry, koji standardno kasni, tako da uskoro će se i on priključiti. Kao što rekao, večeras nas očekuju velike borbe. Ono što možemo napomenuti je da smo već na osmoj trci našeg Balkan F1 eSport šampionata. Dakle, prošli smo već kroz Australiju, Brazil, Meksiko, Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju, Monako, Austriju i večera smo u Holandiji na Zandvortu. Što se tiče samog line-upa trke, možemo videti za McLaren, Robbie Van, Dimitrije, William, Sembegardi, Lopik, Alfa Romeo, Dux, Darian Alfi, Racing Point, Igor Škorp i Sestrić, Ferrari, Matija i Filipić, Mercedes, Darmar i Kvisper, Red Bull, Undertaker, Leon Senna, Haas, Moonfall, Sebastian Vettel, Alfa Tauri, Logika i Allianz, iza Renault, HD Storm i Dreadis. Što se tiče samih timova i vozača, prvo ćemo pogledati poredak u šampionatu što se vozača tiče. Dakle, na prvoj poziciji Matija sa 103 boda, za Ferrari, na drugom mestu Igor Škorp za Racing Point 80 bodova, Dux na trećoj poziciji za Alfa Romeo 72, Robbie Van četvrta pozicija za McLaren 70 bodova, Undertaker 61 i ostatak ekipe možete videti na vašim malim ili velikim ekranima. Dakle, možemo sada preći i na same konstruktore. Dakle, na prvoj poziciji Ferrari sa 140 bodova, druga pozicija za Alfa Romeo 109, Alfa Tauri, sve tri fabrike iz Italije na prve tri pozicije, 107 bodova za Alfa Tauri, McLaren 96, četvrta pozicija, Racing Point peto mesto u konstruktorima trenutno sa 88 bodova i ostatak možete vidjeti sa desne strane. Izvinjavam se što nisam rekao sve timove i vozače, žurimo da se uključimo u kvalifikacije jer su momci postavili već svoje najbrže krugove u dosadašnjem delu kvalifikacija. Možete se malo upoznati sa stazom samom dok se vozimo sa logikom. Dakle, Matija je postavio već najbrže vreme 1.08.578, na drugoj poziciji je Filipić 1.08.687, dok se Darijan Alfi umeđu vremenu ubacuje između Matije i Filipića. Undertaker na četvrtoj poziciji 1.08.730, Moonfall je peti. Dakle, većina vozača je već postavila svoje najbolje vreme. Vozimo se trenutno sa Duxom, Dux ovde nije u brzom krugu, tako da ćemo zamoliti režiju da pređemo na nekog drugog vozača koji je eventualno započeo svoj brzi krug. Dobro veče i od mene, poštovani gledaoci, posle par propuštenih komentatorskih rola, evo me opet sa Božidarom. Nadam se da ćemo uživati u trci. Da, s nama je Igi Redberry. Dok vozi na stazi Igi Redberry u Tier 2, inače je Igor Radovanović, dok je za komentatorsko
za komentatorskom pozicijom. Dakle, vozimo se sa Robijem Vanom ovde. Veoma, veoma zahtevna staza. Sa dosta ovih ovalnih delova i nagiba. Ovo je povratak u boks. Ovo je povratak u boks, tako da možemo odmah nekog drugog da prebacimo. Da vidimo Filipića, da vidimo, veoma čudno što nije na prvoj poziciji, da vidimo kako će se snaći sada. Pa tek je početak kvalifikacija, još je rano donositi bilo kakve zaključke. Filipić ovde spašava Ferrari. Reklo bi se da grize poprilično u ovim trenucima. Zaostaje u odnosu i na svoje najbolje vreme u prvom sektoru, da vidimo da li će, opa, opet proklizava i misli da će on sad otići u boks, da je ovaj krug izgubljen za njega. Pa možda će ovo biti neka vrsta prekis lepa za njega što se tiče nekog brže kruga pred kraj kvalifikacije, ali mislim da će ipak proći ovde kroz startnu ciljnu ravninu, jer je svakako na trećoj poziciji i verujem da će pokušati da napreduje barem do druge. DRS ovde upaljen. I kao što sam rekao, Filipić napreduje barem na drugu poziciju. Se vozimo sa Leon Senom, da vidimo šta on može da uradi. U pa, trećem sektoru. Definitivno će napredovati dosta, ukoliko nastavi u ovakvom ritmu da vozi kao prvo dva sektora. Pozicije. Da, osma pozicija za Leona Senu, to je Kvisper ovde pored staze. Kvisper, inače gost, jedini gost u ovoj trci, taj je, to jest gost iz Tier 2, s obzirom da Teselecta nije mogao da se priključi danas. Da, Kvisper je dobio šansu da, opa, evo idemo ovde, Guard. MB Guard se okreće ovde, malo je prešao gumom preko kordole unutrašnje i to je rezultiralo na manjem gasu okretanja ovog bolida. Upravo tako, ova kordola u prvoj krivini ne prašta. Pa da, jednostavno ne prašta i tu ćemo očekivati neki incident u trci. Da, vidimo dosta vozača prokliza, bit će ovde, rekao bih večeras, dosta safety car prekida. Vidjet ćemo, ne mora da znači, to smo isto pričali i za Monaco, ali vidimo da su sve trke sve bolje i bolje, sve, što bi se reklo, čistije. I ako se ne varam, prošli put uopšte nismo imali safety car. Ovo je Bastian na sekundu jedno. Ovo je staza na kojoj nema nešto puno mesta za izletanje, dakle zone izletanja su jako, jako male. Vidimo najbrži sektor na stazi 2, najbrži sektor 2 od Tradar Mara. Te s toga očekujem dosta prekida, tako da se ne bi složio s tobom u ovoj tvojoj teoriji da neće biti puno prekida. Vidjet ćemo. Ograda je jako blizu, to je činjenica. A mislim da se staza sada ubrzala znatno. Darmar na prvoj poziciji za Mercedes. Darmar 1.08.42.6, sjajno vreme za Darmara. Igore, da li možemo da očekujemo vremena ispod 1.08? Pa iskreno mislim da možemo da očekujemo 1.07.9 od Filipića. 1.07.8, vidjet ćemo sve kakva će staza biti. Mislim da je ovo najbolje vreme trenutno sada za izlazak na stazu, s obzirom na grip koji je trenutno na stazi, jer je dosta bolida tu već bilo i, što bi se reklo, lepi se, lakše boli da stazu sad. Pa, ukoliko ovaj simulator takođe uračunava činjenice da su gume nabacivane i u petak i u subotu,
onda definitivno ima uticaja. Igor Škorp iz Srbije, trenutno na 7. poziciji. Igor Škorp zaostaje 6 desetinki za najbržim trenutno na ovim kvalifikacijama. Igor Škorp inače trenutno drugoplasirani u našem šampionatu. Zaostatak 1,3 sekunde. Idemo još jednom poslati Webastijanu, tako evo, dobio je dakle sada. Izvinjavamo se zbog ovih nekih stvari, ali hoćemo da izađemo u susret našem vozaču kome je krešovao kompjuter 4 puta, kako kaže. Naravno, pratimo šta naši vozači pišu na Discordu, u komunikaciji smo non stop. Leon Sena trenutno na 9. poziciji. Vidjet ćemo šta može Leon Sena da uradi u ovom krugu. Ispratit ćemo prvi sektor, barem za Leona Senu, da vidimo da li će to biti vreme vredno pažnje. Ja bih ostavio na Leonu Seni, ovo nije toliko strašan zaostatak, možda se popravi u drugom sektoru. Iako je on sporiji od svog najboljeg vremena, sad ćemo videti u drugom sektoru da li može da bude brži. Vidimo ovde korektan izlaz. Ne, i on je samo odustao sada od loše ovo, druga. Loše ovo. Tako da možemo da idemo na nekoga druga direkcija trke. Kvisper. On je u invalid lapu. Da vidimo Robi, koliko zaostaje? 0.8, mislim da Robi na 17. poziciji. Pokušava na medium gumama da se kvalifikuje, što je zanimljivo. Da, zanimljiva taktika Robi Vana. Robi Van je veoma brz vozač koji je konkurentan uvek za prvih 5 u tier 1 trci. Tako da vidjet ćemo kako će se on snaći. Moonfall, još jedan vozač od koga očekujemo dobar rezultat, koji nam upravo to i prikazuje najbolji sektor 2. Sjajan sektor broj 2 za Moonfalla. Da vidimo šta može Moonfall. Može Moonfall na prvo mesto, može na prvo mesto Moonfall. Moonfall prva pozicija, 1.08.3.9.6. Za malo je brži od Darmara, ali svakako dovoljno za Moonfalla u Hasu. Asia Storm ode u velikom zaostatku. Vozimo se sa Robijom koji takođe u velikom zaostatku. Dimitrije Minić. Da vidimo Dimitrije. Na 7. poziciji Dimitrije Minić. U ovom trenutku Visper se negde zakucao očigledno. Ritarove sesije. Vidimo prvi sektor Dimitrija, od njega očekujemo podijum, veoma je brz, ali nikako da pokaže kontinuitet i sada to upravo kao da sam ga prokleo. U ovom momentu je napravio grešku i ništa da pokaže. I veše, Igore, voliš McLaren, tako? Da. Nemoj više da želiš sve najbolje McLaren, ako želiš dobro svom timu. Samo iskomentariš i isprati. Matija trenutno na 4. poziciji. Da vidimo kako će biti njegov prvi sektor. Može li Ferrari da uradi nešto? Ako iko može u ovom Balkan F1 e-sport šampionatu, to je Ferrari. Tako da evo potvrda odmah u prvom sektoru. I to desetinku brže.
Jako brz prvi sektor za Matiju, našeg vodećeg vozača u Balkan F1 eSports Tier 1 ligi. Za malo sporiji ovde Matija u drugom sektoru, ali da li je to jako brzo vreme? Da vidimo, kroz cilj uskoro prolazi Matija. Treća pozicija, pogledajte koliko su male razlike između Moonpola, da Darmara Ferrari, i Ferrari, drugi Ferrari upravo na prvom mestu, drugi Ferrari. Dakle, imamo jako malu razliku između prvog, drugog i trećeg mesta, takođe četvrtog, neverovatno su male razlike, pričamo o hiljaditinkama. To je odlična najava trke koja nas očekuje uskoro. Da vidimo, neki vozači će imati još jedan krug. Vreme je gotovo, vidit ćemo ko je uspeo da uđe u drugi krug. Darmar je uspeo, da vidimo. Nema, Darmar je odustao. Dajte na mreži nekog drugog. Matija ovde je takođe ulazi u boks. Filipić ovde takođe. Nema više nikoga na stazi, ja mislim. Da vidimo Moonpola, da li uspe Moonpol da započne poslednji krug? Jeste. Opa! Kakav incident! Dao je sve od sebe. Kakav incident, Moonpol, da li si dobro? Potvrđuje Moonpol da je dobro. Dakle, idemo dalje s kvalifikacijama koje su zapravo završene. To je to manje više, Moonpol je stvarno dao sve od sebe i preko limita je otišao. Evo logike, da vidimo da logika možda nešto može da uradi, da popravi svoje vreme. Greška sada ovde i... Nema ništa od tog vremena. Da vidimo Lopika, Lopik. Ali ne možemo Lopik je odustao. Gar. Undertaker takođe ulazi u boks, tako da to je to što se tiče ovoga. Na prvoj poziciji Filipić 1.08, 3.85, na drugom mestu Moonfall 1.08, 3.96. Neverovatno kolika razlika između prve i druge pozicije. Veoma su blizu jedan drugom, iz prošle trke prvoplasirani i drugoplasirani. Darmar na trećoj poziciji 1.08.426, Matija na četvrtoj poziciji za Ferrari 1.08.428. I peti Darijan, i vidimo da niko od njih nije ni desetinku sporiji, znači od jedan na drugih. Imamo na šestom mestu Andera, sedmi Igor, osmi Robivan, deveti Sestrić, deseti Dimitrije. 10. Dimitrija za McLaren, 11. Alien za Alfa Tauri, 12. Leon Senna za Red Bull Racing i logika za Alfa Tauri 13. Dux na 14. poziciji, Alfa Romeo, Gardi, Lopik 15. i 16. za Williams, Dreadi, Sebastian, Kvisper i Hades Storm na posljednjoj poziciji, sekundu zareš 4 zaostaje od Filipića. Dakle, možete vidjeti koliko je vozača u jednoj sekundi. Ako se ne varam, 13 ili 14 vozača. 17 vozača, je li tako? 17 vozača u jednoj sekundi. Ako sam ja dobro video, čini mi se 17. Da, to je jako bitan detalj. Tako da će samim tim produžiti i prvi stint za 2-3 kruga. E sad, tu dosta to menja situaciju momcima iza, da vidimo da li su svi krenuli na gumama kojima su trebali. Svi na softu, prvih 10, osim Sestrića koji je... Sestrić će dobiti kazu za ovo. Aliens na hard komponenti, Leon Senna na softu, logika takođe na hardu. Vidjet ćemo kako će odraditi
start trke Filipić, Moonfall i Darmar. Filipić na prvoj poziciji, Moonfall kreće sa drugog mesta, Darmar za Mercedes-Benz AMG Petronas. Sa trećeg mesta Darijan Alfi ima sreće s obzirom da je onaj bug odradio posao za njega. Takođe tu još par vozača koji su imali problema u prvoj trci, tačnije u onom pokušaju osme trke Balkan F1 eSports Lige i pole positiona. Nalazimo se trenutno ovde u situaciji da su neki vozači profitirali iz onoga, kao što se krenuo da objašnjam malo pre. Dakle, uskoro imamo restart. Napomenut ćemo dakle, da Sestrić je krenuo na M komponenti i da će morati da ode do boksa u prvom krugu ili po pravilima mu sledi automatska diskvalifikacija. Da, sa čime se Sestrić slaže, odmah je odgovorio na Discordu, tako da sve je tu rešeno, sve moramo jednostavno biti pod konac i pravilnik se mora poštovati, zna to i naš Sestrić, tako da bežite se, porećemo. Tier 1, Balkan F1 eSports Liga i pole position. U standardan bug igrice od koji sekund. Da, imamo ovde lag praktično. To je uvek tako i upravo je krenulo. Upravo je krenulo i sada... Precrtan restart ove trke kao i... Pogledaj ovo, isto se dešava sve, čak i napada Matija, međutim Matija ne uspeo ovog puta. Matija čak se i zaneo, ja mislim izgubio vreme. Vidit ćemo šta se... Matija je tu malo izgubio vreme, ali ovo je staza na kojoj se vreme vrlo brzo nadoknađuje. Jer bukvalno idemo konstantno iz krivine u krivinu. Imali smo i žutu zastavu, ali to što se brzo rešilo. Igor je imao neki problem, Igor na 20. poziciji. Da. Da vidimo da li nema oštećenja, nastavit će ovu trku. Očajno za njega, on je inače drugoplasirani u našem šampionatu, trenutno. Vidimo ovde dakle, da su svi tu blizu jedan drugi, prvi krug, vidimo napad Vispera. Napad Vispera, međutim... Uspeva Lopik da ostane na 16. poziciji. Možemo preći na Darmara koji je veoma blizu Moonfallu. Opet ovde tradicionalno blokira prednji desni pneumatik Moonfallu u ovoj krivini. Ali nekako uvek postavi prednost. Da, kao da namerno blokira taj toč. Kao da je tako navežbao ovu stazu i ovu krivinu. Sigurno više da izdrže nego prvom njegovom gumu, s obzirom da sada ima nove gume. Vidi, ako ga to drži iza Filipića, nek spalje gume slobodno. Dakle, vidimo da je Filipić sada pobegao sekundu, zaraz jednu, da li je opet možda neku grešku napravio Moonfall. Vratno neka mala greškica Moonfalla ovde. Trebalo bi da ostane tu u rangu, zato što na ovoj stazi veliku stvar radi zavetrina, a Dimitrije se okrenuo na stazi. Dimitrije pokraj staze, da vidimo šta se dešava s Dimitrijem. Da vidimo ima li oštećenje na Dimitrije u McLarenu. Čini se da nema, čini se da će nastaviti trku. Dakle, i Dimitrije veoma loše. Najbrži krug trke, Filipić, 1.11.5.9.9. Vidimo opet na prvoj krivini da Moonfall dobija 10 kontakt ovde, kontakt ovde! Kontakt Matije i Darmara! Da li će iskoristiti to? Under neće, mora da pusti gas, a zato ko koristi Robbie Van, jedan od najbržih vozača Balkan F1 eSports Lige, nije imao dosta sreće u ovoj sezoni. Kao da mu ovaj restart dobro došao, jer mislim da su... Sjajno prolazi Robbie Van, izvini što te prekidam, ali stvarno čovjek ovo odradio vrhunski. Imaće ovde DRS, ali imaće ga i Matija.
imaće ovde, dakle, DRS. A tu je iza i Darijan Alpi. Svi u DRS-u ovde. A vidimo da se Moonfall približio pola sekunde. Da, da. Pola sekunde, u, nešto se desilo, Matija. Matija, Matija van staze udario u zid tamo. Kakav sada incident imamo, kakav incident poprečio u Balkanet 1 Matija, ligi. Poprečio se Matija preko pravca ovde, ne znam kako ga nisu videli drugi vozači. Au, kakav incident ovde, morat će više vozača da ide u boks. HD Storms se zakucao, ja mislim. HD Storms se zakucao i ovo je sad prilika da safety ovde nekada... Da, safety car, odmah smo videli da je safety car. A ovo je prilika da neko ode do boksa. Ko je otišao do boksa? Vebastian, Dimitrije, Matija, Kvisper. Matija menja prednje krilo. Matija da ide do boksa. Menja prednje krilo Matija ovde. Sreća za njega da, da će biti safety car, ali vidjet ćemo, bit će možda posla za komisiju da li se Matija vratio kako treba na stazu. Pa vidjet ćemo, to sad ne treba osuđivati nikoga ni za šta, samo treba onako uperiti oči u incidente i pregledati sve kako treba i biti korektan prema svim vozačima i biti onako što se kaže racionalan. Vidimo da Darmar ima kaznu, da vidimo što... Drive-thru za Darmara! I to će morati posle safety cara će morati da ga odradi. Nadamo se da i on zna. I Sestrić dobija sada drive-thru, šta se dešava, ljudi? Mnogo grešaka, mnogo grešaka. Popustila je koncentracija, popustila je koncentracija. Ma, ovo je jednostavno po meni staza koja uopšte nije za Formulu 1 i prespora je za ove bolide. Ali eto, svima su da kažem uslovi isti ili slični barem. Pa ko se najbolje snađe nek pobedi. Šta se dešava sa Leon Senom? Zašto je izgubio ovoliku poziciju? Da ima napredak vozača. Driadis, trenutno vozač dana. Driadis je iskoristio sve što mu se pružilo apsolutno sada na osmoj poziciji. Ali duga je trka, vidimo da je Igor otišao do boksa da iskoristi ovu priliku da zameni gume. Da li će Igor da se vrati, hoće, ispred Bebastija, na 15. poziciji. Dakle, katastrofalan učinak Racing Pointa za sada, imajući u vidu i Dux dobija 5 sekundi udara u logiku, zaista koncentracija je očigledno jako opala. Vidimo nekoliko momaka i logika je dobio tu kaznu verovatno za taj kontakt. Verovatno je onaj restart koji smo imali malo pre uticao poprilično na koncentraciju naših Balkan F1 Esports vozača. Ali smo dobili brzo trku. Jesmo, da, definitivno. Imam žal za time što smo imali onaj problem, to nam je pokvarilo dosta koncepciju. Ali dobro, u svakom slučaju, Filipić, na prvoj poziciji Moonfall drugi, Darmar treći, Darmar ima drive-thru koji ne može da odradi sada dok je safety car na stazi, Undertaker na četvrtoj poziciji. Peti Robby Van, šesti Darijan. Aliens na sedmoj poziciji, Driadis osmi koji je napredovao 9 mesta, Logika 9, Dux 10, Zalfa Romeo. 11. MB Guard na soft komponenti, dok iza njega imamo jedan, da kažemo, karavan momaka koji su bili barem jednom do boksa, s tim da će Sestrić još jednom morati da prođe kroz boks. Lopik, mada ne, Lopik je na tri kruga, ali Lopik je bio do boksa, Lopik je vjerojatno imao neki problem. Igor, Bebastian, Dimitrije, Kvisper i Matija na poslednjem mestu, lider našeg šampionata. Da, Matija ima već dve trke loše. Doduša, ova trka još nije gotova, naravno, ali doći iz 19. pozicije u prvih 5 je veoma težak zadatak kogu god prekida bilo u trci. Pogotovo u novoj stazi gde je, koliko vidimo, obilaženje onako zahtevnije u odnosu na sve ostale staze, jer imamo taj splet krivina, konstantno ide iz krivine u krivinu i teško je namestiti se za preticanje. Pa generalno imamo dva mesta na stazi, ne može se preteknuti, dakle obe DRS.
obe DRS zone i to morate biti jako blizu da biste izvršili napad. Dobro, videli smo i neka obilaženja u samom spletu krivina gde se i najmanji mogući pravci koriste za prolaženje sa unutrašnje strane. I imamo upravo informaciju da će u ovom krugu Garca ovde okrenuo, ali imamo informaciju da će upravo sada biti restart, dok Filipić ovde pušta da se safety car vrati u boks. Vidjet ćemo kako će Filipić odvratiti ovde restart. Pa sigurno iskusno kao i do sada. Verujem da će iskusno to ispratiti Moonfall i Darmar. Nažalost, Darmar mora da odradi drive-thru. Šteta, šteta. Mnogo je dobro vozio, pogotovo u onoj prvoj sesiji. A vidimo, dakle, upravo čekamo moment kada će Filipić dati gas. On to može bilo kada uraditi i upravo je sada uradio. Upravo je sada uradio i ostvario je veliku prednost, dok vidimo da Moonfall pokušava malo da zagreje gume i opet imamo neki incident, opet neki incident. I opet Igor u boksu. Igor opet Igor, u boksu. Očena trka. Očena trka i za prvoplasiranog i za drugoplasiranog u našem šampionatu. To je samo dokaz kako jedna trka može promeniti poredak. Potpunosti, da. Da vidimo koliko će sada izdržati bez incidenta vozači. Moram te priznati da si bio u pravu. Za prekide? Za jednu, barem jedan safety car. No, da. Ali ovo je bio stravičan incident. Da se ono u stvarnosti desilo, mislim da bi neko bi izgubio glavu. Da. Pregledat ćemo incident svakako. Međuvremenu imamo ovde Matiju koji napreduje sa 19. na 15. poziciju. To je već napredak od 4 pozicije kad smo posljednji put pričali o njemu. Šampionski ovde prolazi 4 vozača, sjajno. Vidjet ćemo, ovo je pravi test za njega i Dimitrija pogotovo, zato što je Dimitrije veoma brz u nekim practice sesijama koje mi vozimo. I napreduje na 12. poziciju upravo. Pa zato što on sesija će odlazi kao drugu drugu. I vidimo ovde da se Sebastian, da se Sebastian opasno približio. Tvoj bivši timski kolega. Tako, moj bivši timski kolega, ali u stvari izvinjavam se, i upravo sada priključava se Lopiku u Senju Buksu. Zamolio bih režiju da vidimo ko nije bio do boksa. Dakle, prvi 9 vozača nisu bili do boksa. Biće ovo zanimljivo. Ovo će biti zanimljivo vidjeti sada koliko će te gume moći da izdrže i u kom krugu će oni otići da stave tvoju kukanu. To je isto. Pitanje, da li će biti hard komponenta? A vidi, ovde je kocka bačena na sto, bukvalno. Znači, sve je moguće, staza je veoma, veoma zahtevna i zahvalna što se tiče nas koji pratimo ovu trku. A i zahtevna je što se tiče vozačkog umeća. Međutim, ovde je napad Lopika. Prolazi Lopik Leo Senu. Videli smo da je Darmar otišao da odradi kaznu, da vidimo gde će se vratiti, vratit će se tačno iza svog klubskog kolega. Opa, ovde blokira točak Leonu Seni, Dimitrije Minić, 10. pozicija, da vidimo sada da li će uspeti da zatvori Dimitrije ovde. Ako Dimitrije... se Dimitrije ovde odbrani i ode napred, on će imati jako dobru situaciju, ako pretekne još 2-3 vozača koji su sporili. Vidjet ćemo svakako u nastavku ovde da se na braniku voze Sebastian Vettel i Leon Senna. Leon Senna gubi još jednu poziciju, da li će ga Matija napasti? Matija napada ovde takođe. Da li je Leon Senna izgubio i deo svog automobila? Evo napada, ništa. Ništa, vidjet ćemo, čekamo sledeći pravac upravo posle krivine na desno. I da vidimo da li će Matija da isprati korak sa Dimitrijem. Bili su jedan do drugog malo prije. Jesu, ali je Dimitrije mnogo brže napredovao i odlepio se Matiji. Bolje se snašao kroz tu gužvu.
definitivno sporijih vozača od njega. A definitivno se Moonfall približava, ako ništa drugo, drži DRS-u. Drži u DRS-u Filipića koja ga drži malo. Moonfall po treći put sustiže Filipića, pokazuje da je veoma brz. Dakle, Igor Škorp ima najbrži krug trke, zanimljivo, naš drugoplasirani šampionatu. Igor Škorp iz Srbije, dok se vozimo ovde sa Duxom, koji je trenutno na solidnoj osmoj poziciji. Vidimo, meni će biti veoma zanimljivo koliko će ove Lopikove stare gume izdržati i sada u napadu. Vidimo da je on brži od Duxa, jer Dux je, ako se ne varam, počeo na kartu. To su da ti gume stare 10 kuna. Dok da. Je Lopik bio jednom u boksu, na početku je imao incident. Sećaš pre ovog incidenta i onda u suštini veliki dobit ove situacije. Pa u suštini jeste trenutno, vidjet ćemo kako se to odraziti na sam kraj trke. Vidimo od Dimitrije da stiže kao munja, dakle sada 0,3 sekunde. Ovo je nešto što je najzanimljivije trenutno, poštovani gledalci. Vozeć. Pozdrav svima još jednom koji nas prate, hvala što ste uz nas. Tir 1 trka, osma runda, velika nagrada Holandije i Zandvoort. Da, ušli smo već u drugu polovinu šampionata. Već se neke stvari onako odmotavaju, daleko je to od kraja, ima tu još da se vozi, ali menja se raspored vozača što se tiče krajnjeg poretka u samom šampionatu. A da vidimo, ovde je Sestrić na grbači Kvisperu. Kvisper danas menja te selektu u bolidu Mercedesa. Kvisper izdržava za sada, a vidimo da Darijan odlazi do boksa. Darijan je opet u boksu. Ili ne, izvinjavam se, on nije nijedno bio u boksu, jel tako? Možemo to proveriti odmah, režija. Tako, ovo je prvi stop. Samo Matija i Igor Škorp imaju dva stajanja u boks. Dimitrije Minić napreduje, sjajno vozi, trenutno je najbrži na stazi. Vidimo da se Moonfall približio na skoro pola sekunde, da vidimo šta se tu dešava. Da, pratimo i... DRS-u. Pratimo i taj deo grida. Da li kakav će ovdje biti izlaz? Hvala režiju, odlični kadrovi. Vidimo ovdje da li će uspjeti. Mislim da je previše, mada možda i nije uz DRS. Ne, ide odlično ovde Moonfall, približava se, dolazi ovde na... Vidimo Dimitrija sjajno obilazi ovde Lopika. Vidimo ovde Lopik sada u DRS-u, ali je i Dimitrije takođe, tako da uspe da se odbrani na kraju ovog pravca. Odlična trka za Dimitrija za sada, sjajno. Moram da ga pohvalim veoma... Imao sam prilike dosta voziti njim, veoma brz, mali, odličan, ali kontinuitet, bez greške, za sada vozi odlično, ako ovako nastavi, mislim da ima šansu veliku ovde za podiju. Među vremenu Moonfall prati Filipića i stiže ga već po četvrti put, pokazuje da je spreman da se bori za pobedu večeras sa jednim veoma brzim vozačem, sa Filipićem za Ferrari. Moonfall vozi ovde isti agregat kao i Ferrari, samo malo stariji, sa manje finansija. Šasija je ta koja jeste, ali uspeva da vidimo da li će biti napad ovde. Neće, ali veoma blizu, na dve desetinke, zaista sledeća DRS zona. Ako se ovako nastavi, verujem da će biti napada. Da. Moonfall ovde pokazuje svoj kalibar za e-sport takođe. Znači, Moonfall zaista... Vidimo ovde Matija isto Lopik... Ko je ovo? Ne, Bebastian. Bebastian na Matija obilazi i dolazi... Do prvog voda.
Vidimo, blizu je tu Dimitrije, blizu je tu Dimitrije. Dimitrije je napravio malu grešku, Lopik, da je tako. Lopik ovde koristi sve što ima od baterije. Dok vidimo ovde dva vozača Alfa Taurija, neće oni jedan drugom mnogo smetati sigurno. Imamo ovde borbu dva momka iz Slovenije, da vidimo ko će biti uspešniji. Borba za presto slovenački, Robi Van i Undertaker. Posle Moonfalla moram reći. Posle Moonfalla naravno, ali presto... I evo sad napada. Podiumu, da vidimo. Sjaje napad i prolazi na drugu poziciju. S obzirom da je Moonfall otišao do boksa i Moonfall će sada pokušati da undercutuje Filipića, da li će uspeti? Jedva čekam da vidim gde će Moonfall da se vrati. Vidjet ćemo uskoro, bit će to zanimljiv moment. Da vidimo sigurno gde se Moonfall vratio, molim režu da vidimo gde se, da li se na čist deo staze vratio. Jest. Da. Pa jeste i nije, može onda ovde... Ja mislim da je ovo dobra odluka Moonfalla, nije čekao ovog puta Filipića da uđe u boks kao što je bio slučaj prvi put. A da vidimo da li će Filipić sada iskoristiti priliku da uđe u boks? Ja verujem da hoće, čim je primetio da iza njega nema Moonfalla. Verovatno će se odlučiti da ide u boks i da se nada da će mehaničari Ferrarija to odraditi kako treba. A vidimo ovde da se Dimitrije polako sprema da napadne i Duxa, verovatno na već sledećem DRS pravcu, a sve to iz prikrajka prati Matija koji dolazi opet iz Dimitrija. Da, Dimitrije i Matija imaju sjajan ritam, napreduju zajedno kroz gužvu. Kažem gužvu zato što su ovi vozači sporiji od njih trenutno. Ali trenutno sada u problemu Dimitrije zato što svi vozači ispred njega mogu da koriste DRS. A logika i Aliens nekako statično deluju da neće da napadaju jedan drugog. Pa, sigurno će logika iskoristiti neku eventualnu grešku. Ali evo upravo vidimo ko sada koristi grešku ili nije. Ne, seče to Dux, to i nije bilo mesto za preticanje Dimitrija. Matija ovde veoma blizu Dimitrija. Matija blizu, u sandviču Dimitrije između Duxa i Matije. Proklizava ovde, Dux, Dimitrije ostaje iza. Svi su u DRS-u trenutno, zato ne vidimo preticanja na trci, tačnije na pravcu. Ali preblizu ovde Dimitrije, sada mora napasti Dimitrija, a pit za Filipića, da vidimo gde će se Filipić vratiti, moramo da ispratimo, ostanimo na Filipiću. Iako se ovde Sjajan Dux... Sjajan posao Ferrarija. 6 sekundi, da vidimo gde je Moonfall. Moonfall uspeva i Webastian je ispred Filipića, moći će malo da napravi sada Moonfall. Veoma zanimljiva situacija, undercutovo je Moonfall ovde uspešno Filipića. Da vidimo koliko će uspeti da drži Webastian sada, kakav će timski igrač biti. Da, ovo je zanimljivo, mogao bi Webastian ukoliko primeti da je sporiji od Moonfalla. Sporiji sigurno od Moonfalla. Da jednostavno uspori Filipića iza sebe. Ovdje imamo sjajnu borbu. Filipić ovdje veoma blizu Webastiana. Ali ima DRS i Webastian i pušimo se iz automobila nešto. Webastian ovdje ostaje ispred Filipića. Greška Moonfalla ovdje. Webastian nije prošao Moonfalla nimo gdje jednostavno. Strpljiv je ovdje Filipić. Vidi da se dešava svašta ispred njega. Da je nesigurno za eventualni napad. Ali sada, Filipić ovde, dvojicu vozača, zatvara ovde, zatvorio je ovde, bio Moonfall na pravcu i ovo incident, imamo kontakt ovde, između Moonfalla i Filipića. Moonfall je krenuo da brani svoju poziciju s desne strane, jer je bio i pod napadom Webastiana, mislim da je Filipić probao da prođe do mesta.
Vidjet ćemo to svakako u snimku, veoma zanimljiv duel. Moonfall trenutno ispred Filipića, pratimo tu borbu, s obzirom da su to realno vozači koji su na prvoj i drugoj poziciji, kad se bude sve rasporedilo ponovo na stazi kako je bilo pre odlazaka u boks. A vidimo da proklizava Moonfall i sada je Moonfall prvi put, šta se desilo, yellow flag. Je, imamo jedan racing point da se stoji na stazi. Igor Škorp se vraća, čini se bez oštećenja, na stazu. Očajna trka, 17. pozicija. Vraćamo se na... Oj, dvojec, ne! Opa. Filipić napada i prolazi sa naše strane Moonfalla! Filipić ima M gume. Da, Filipić ima, to sam krenuo ti kažem malo pre, pa se desilo ono okretanje Igorovo, da ima medium, tako je, Moonfall je na hard komponenti, to je onaj bitan detalj koji moramo da napomenemo. Da vidimo da li će uspjeti Moonfall da se drži sa Filipićem, iako je na tvrđoj komponenti, to bi bilo pravo umeće. Trebalo bi da Filipić bude malo brži sada, da Moonfall bude brži u završnici. Igor retiruje boksu. Dosta mu svega, očigledno nije ovo njegov dan. Da, Igor je u boksu, izašao je iz ove trke. Ovde imamo i dalje vozić. Ovi momci se sjajno bore za podijum. Kao što sam i rekao, Aliens i Logika neće oni napadati tu jedan drugom. Držat će jedan drugom DRS. Taman Logika toliko sporiji da ne napada Alienca. Da, pomažu jedan drugo, apsolutno. Očekujemo ovde napad Duxa, da li će Dux napasti? Neće, zatvara Logika to. Veoma dobro Logika to zatvara i sada će verovatno malo popustiti gas kako bi se Aliens malo više odvojio. Među vremenom pratimo za ostatak Moonfalla za Filipićem na tvrđoj komponenti za 6, skoro 7 desetinki, a upravimo 7 desetinki za ostatka. A vidimo koliko oni brzo stižu cijel ovaj karavan. Možemo reći da vidimo gume koliko su stare. Pa da, vidite ko je to. Istrošenost guma je velika ovde, vidite i sami, Aliens, Logika, Dux, Dimitrije i Matija imaju hard komponente koje su zrele za penziju. Ali i dalje funkcionišu. Ja verujem da će oni voziti još sigurno par kruga kako bi probali da idu na soft komponentu sa najlakšim bolidom. Da. Sjajna trka za Dimitrija. Dimitrije na menjaču ovde, bukvalno Duxu. Matija ovde pokazuje zašto je prvoplasiran u šampionatu, napreduje zajedno sa Dimitrijem, probijaju se kroz gužvu i ovde ćemo sada imati zgusnut voz, ovo više nije vozić, ovo je voz, bukvalno imamo napad ovde Matije! Matija se ovde okrenuo, okreće se Matija previše hteo. Kakav incident za Matiju, malte ne, jedno je najsporijih krivina na stazi. Čini mi se da je zakačio unutrašnju kordolu i da ga okrenula. A mislim da Dimitrije nema štetu, što je dobro, ali jako malo baterije ima i vidi se ovde kako... Dimitrije Minić ovde sjajno vozi. Biće sada pod naponom, verovatno postoji sada i doza pritiska, jer je Filipić iza njega. Filipić je iza njega na novim... Da, Filipić ovde... Drži Moonfalla iza sebe na skoro 9 desetinki, treba napomenuti da Moonfall ima zapravo odličan ritam na hard komponenti. A verujem da Filipić ne može da pokazuje 100% sad. Mislim, ovo je iza karavana i to... Pa sad je trenutno na 100%, ali mislim da ako krene da se ustiže, što je realno, evo već u roku od pola kruga, da će stići ove momke ispred, to će ga usporiti i ostvariti Moonfallu šansu da mu priđe. On je već i 0-3 u odnosu na Dimitrija, nema tu šta, jednostavno se stiže više nego jednostavno kao ono što sam pričao pre par minuta, to je sjajna vožnja timska, moram da pohvalim ovde Alienca i Logiku, koji jednostavno ne dozvoljavaju drugima da ih preteknu tako što Aliens i Logika voze toliko dobro da Logika ostaje stalno u DRS-u i na samim tim se brani od napada Duxa. Sjajna vožnja, ovaj ljudi, stvarno... A opet i nema želju da pretekne Alienca.
jer je to nešto najbolje što može da mi se desi sad. Opa, vidimo ovde da se zanosi malo Aliens, a Undertaker najbrži krug. Pa naravno se zanosi Aliens, te gume su potrošene skroz. Zamolio bih reže, pređemo na Aliensa da vidimo koliko su potrošene njegove gume. Nije uključio telemetriju, da ima logiku. Ni logika nije uključio. Ne, mora da se ponovno uključi. Da, ni logika, Alfa Tauri bit će kazne. A vidimo da je Robi Van na 0.2 u odnosu na Webastiana. Tu ćemo imati napad i Filipić sada obilazi Dimitrija. S unutrašnje strane identično, obilazi kao i Moonfalla, isti potez u potpunosti. Svaka čast za Filipića. U kontakt ovde, vratio je poziciju. Ali sada pokušava da vrati i Dimitrije poziciju. Da. Dok vidimo da Filipić ovde koristi bateriju koliko može, a sve to koristi i Robi Van, koji se nada da će ovi moboji još malo da troboji, četvoroboji, ne znam kako da ih nazovem, da će još malo da potraju i da će onda ih stigne, evo već je skoro sekund i po na Batavi ovom. Ako ne znaš kako da nazoveš sva ova dešavanja na stazi, samo ih nazovi Balkan FIA, ni Sports Liga, to je ono što je činjenica. Nadam se da je svima zanimljivo trkanje uz Ghosting Golf, uz prava pravila racinga, ne gamerska pravila. Ne arkadna pravila. Tako je, ne arkadna pravila gde vi prolazite kroz nekoga u sred. A vidimo ovde da se nešto dimi. Ne dimi se ništa, Igore, to je samo... To samo isparenja iz auspuha ovih bolida, pošto je vlažnost vazduha velika. Zatvara ovde Dux veoma bezobrazno, Filipić je iskreno. Dux ovde ne da Filipiću. Ali Filipić, kakav izlaz. Filipić prolazi. Prolazi Filipić. Sjajno, Filipić odgovara ovde. Duxu momentalna reakcija. A da vidimo Filipićev RS, koliko koristi bateriju da je nevjerovatno popada na 5%. Na 5% Filipićeva baterija koja će se naravno puniti. Ali da vidimo kako će on sada da se reši ovog dvojca ispred njega. Da, ovaj dvojac jednostavno je 20 i nešto krugova na kart komponenti ispred i kao da je safety car izašao na stazu. Dimitrije ovde, Davi će pokušati, o Dimitrije dugo zaustavljeno. Dok se Robi Van približe 2.7 sekundi na prizoruču. 2.7 sekundi, a da vidimo da li će Filipić sada uspjeti da napadne logiku. Da, Robi Van je nadoknadio sekundu za 0.2. Tako je, ali nema ovde energije, tako da... Drže se iskusno logika i Aliens, nisam video ni jednom za sve ove trke u Balkan F1 eSports ligi da ovakav, da kažemo, timski duh vlada stazom i da rade savršen posao, veoma su precizni. Sjajno, zaista sjajna vožnja, nema šta. Ali sjajna vožnja i Filipića koji bez greške vozi, mnogi vozači bi u ovom momentu napravili grešku pred ovim pritiskom. Veoma su blizu, trenutno prva trojica na stazi. Strpljiv je Filipić, možete vidjeti kako nežno upravlja ovim bolidom. Ali verujem da će sada, sjajno, zaista, verujem da bi možda mogli da dođe do rokade između dva Alfa Taurija kako bi se odbranili od Filipića. Nemaju oni ovde prostora ni vremena prave rokadu jer je Filipić na grbači logici, tako da nema toga ništa. Vidimo Filipić na 6%, ne bi trebalo da ovde ima bilo kakvu šansu, jer nema baterije jednostavno. Da, ostaju Aliens i logika, ovde kontakt, lagi kontakt između Filipića i logike. Filipić ovde pravi sebi prostor, ali pušta logika ovde fair play. Molim režiju da brzo pošalje Darijanu poziv, jer izgleda da ispuni sesije. Samo jedan inva, eto ga, sve u redu. Hvala. Vraćamo Darijana. Ok, nastavljamo... I videli smo da je... Nismo videli da je Filipić uspio da obiđe... Nismo videli.
izvinjavam, nisam video, ja sam bio zakupljen drugim stvarima, ali ga je to ispratio. Filipić je na drugoj poziciji, trenutno Moonfall je peti, ne uspeva da napreduje toliko dobro kao Filipić. Da vidimo sad uskoro ovde eventualni napad. Kiša je počela. Imamo pravo ludilo ovde u Holandiji, dok Filipić napada... Pušta ovde Aliens, dosta je, dovoljno zadržava. Ali kiša pada, ljudi, sada ćemo imati pravo ludilo u boksu. Kao što je bilo i najavljeno, dakle, poslednja trećina sa blagom kišom. Da vidimo, opa... Proklizavaju ovde sada bolidi, samo da ostanu svi na točkovima i da niko ne napravi neku grešku koja bi mogla da ih skupo košta. Ali kakva situacija sada za Alliance, Logiku i Duxa? Oni će sada, verovatno kao i svi drugi, morati da odu da promene gume, tako i ali ostaće na tim pozicijama. To je Formula 1, to je ono što volimo da gledamo, to je ono što ne možemo nešto puno puta da vidimo u pravoj Formuli 1. Vidimo opet žutu zastavu neki od Williamsa. Ovde vozači treba da vode računa sada. Vidimo da je Filipić već 2 sekunde pobjeda. Da. Filipić već 2 sekunde pobjeda, ne živi. Filipić se sjajno snašao u ovim promenljivim vremenskim uslovima. Vidimo ovde da ostaju vozači pojedini na stazi. A logika, jedina logika ovde za boks. Da, to je pametan potez. Pa vidjet ćemo, pratit ćemo njegov napredak, verovatno da vidimo, možemo reći da vidimo na kojeg će gume ići. Intermedium, za logiku, sestrići, gard, veći, nešto se desilo opet u sektoru 3, žuta zastava, neko izleteo na kratko. A gard... MB gard. Da, pa njegov... Ovde kontakt bio blagi. Da ispratimo ovo vraćanje MB garda, ne ilazi Red Bull ovde, ne ilazi Red Bull. Ovo je već komp. Dobro je, prolazi sve bez incidenta, ovde srećom, ispratili smo to. Ne znamo šta se desilo, verovatno je gard u boksu ostavio auto, ali još jedna bagnica je rekao da on izađe iz boksa, pa da se parkira sa strane. Dobro, imamo veoma zanimljivu situaciju gde se logika po meni opredelio za pametno stajanje. A Sestrić je van sesije, da. DNF za Sestrića, da. Zato što je Sestrić... Kontakt na pravcu, opet na pravcu! Moonfall ovde prolazi nekako između Dimitrija i Duxa, kakav okršaj smo imali ovde na pravcu. I dalje to traje, Dimitrije sa unutrašnje strane, prolazi Dimitrije tu ostaje. Ali ko će završiti na ovim gumama, pošto je Jelijen sada u boksnim kriterijima i logika, i Matija, ali mislim da još nije vreme za te gume. Da vidimo Robi Van na kojim je gumama. Robi Van je na novoj hard komponenti, očigledno se zeznuo i nije uspeo da zameni gume i uništio je sebi trku. Uništio je sebi trku. Možemo da idemo na Robija da vidimo da li je to stvarno tako ili ovo bug. Robi na tvrde komponenti. Tvrda komponenta, kakva greška. A da vidimo... Vidimo da je Filipić 7 sekundi od Moonfalla otišao, 7 sekundi. I to po kiši sa Midiju. Pitaću te samo jednu stvar, ko je prvi otišao, Aliens ili Logical Box? Otiše prvi Logical Box. I rekao sam već dva puta da je to najbolji potez. Ali ne baš, jer vidimo da je sporio odnosno na Robija i da zaostaje desetinku u svakoj sekundi. Pa vidi, znaš kako, ovde se natapa staza sve više i više, tako da to može u roku od jednog ili jednog i po dva kruga da počne da radi posao za logiku. Pa može, ali jednostavno mislim da previše gubi sada, a mada vidimo da su Dux, Sebastian i Leon Senna u boksu, možemo da vidimo na koje će gume oni dobiti. Na Intere, svi idu na Intere i svi se kockaju, sem Dimitrija, Moonfalla i Filipića, koji će, ako stvarno tako bude,
izgubiti pozicije. Izgubit će dosta pozicija. Zanimljiv moment, jako mogu ti reći, s obzirom da Filipić nije otišao u boks. A kakva trka za Webastijana, peta pozicija za brata Webastijana, sjajna trka, nismo generalno puno ispratili njega, vidimo 13 pozicija da je napredao. Da, da, sjajna trka za Webastijana, nada se Webastijan može nekom eventualnom safety caru. Sada je najbitnije ispratiti da li Aliens uspjeva da smanji razliku u odnosu na Dimitrija. I to će nam dati mislim da značajno smanjuje razliku. Mislim da su sada počele da rade gume, vidimo koliko smanjuje. To sam i najavio. Zaista, vidimo sada... Sekundu je dobio kroz par krivine. Vidimo Filipića Moonfalla i Dimitrija u boksu. Vidimo Filipića Moonfalla i Dimitrija u boksu. Prećemo na Filipića odmah. Da vidimo... 2,6 sekundi stajanje za Filipića. Aliens je predalek. Vidimo gdje će sada izaći Filipić. Prerano su promijenili gume. Filipić ostaje na 5,8 sekundi u odnosu na Aliensa koji je također na intermedijetima. Sjajna trka za Filipića, ide ka još jednoj pobedi, tačnije trećoj za redom pobedi u Balkan F1 eSports ligi. Prva je bila u Monaku za Tier 2, druga je bila kasnije za Tier 1 zajedno sa ovom, tako da moramo se vratiti ovdje na stazu. Brzinski Dimitrije Minić je veoma blizu Moonfalla. Znamo da je Dimitrije odličan vozač po kiši, to smo imali prilike da vidimo, a vidimo Darmar da je retirovao iz sesije u boksu. Tako da imamo još jednog igrača manje, vozača. Real Sena i logika u duelu ovdje. Rekao sam da je logika po meni otišao na vreme u boks, ali to jednostavno se nije dogodilo. Tako da si ipak pogrešio. Pa mogu ja da pogrešim nešto, sad da sam se ostalo pogodio. Dakle, imamo ovdje situaciju da Filipić ima zicer za pobedu. Apsolutno, mislim da nema, ako ne napravi grešku. Da... Aliens može da završi na drugoj poziciji, sjajna trka za njega. Nekako se stvorio ispred Moonfalla, imao je treće da je počela kiša da pada, dovoljno su dugo ostali on i njegov timski kolega. Logika na stazi sa hard komponentom, čak 20 i nešto krugova. I jednostavno se veoma dobro snašao u onoj gužvi i pokazao je da je naravno eSports vozač, ali i Moonfall je pokazao da sjajan je taj kalibar. Sjajan kalibar i sjajan nivo vožnje, a ovo je sada prilika da vidimo kako neki od njih voze po kiši. Samo smo jednog, dakle, kišnu trku imali. Ovdje je jako blizu logika Leonu Seni, koji ga očigledno osporava. Dosta ga osporava, vidimo da ovdje on pokušava nešto, ali nema, tu može samo da pogleda kako ovo radi. Samo da ne napravi ovdje problem sebi i vozaču ispred, veoma je blizu. Ali ne možete jednostavno drugačije obići osim ako ne priđete maksimalno, tako da je ovo skroz jedna trkačka situacija u kojoj absolutno. Logika dodiruje blago Leo na Senu. Ovo je sve u redu. Kiša pada. Sve jače i jače. Kiša pada mnogo jače nego pre par krugova. Ali sada nema DRS, ono što spašava Leo na Senu. I sada u stvari imamo priliku da vidimo kako je teško i u igrici obilaziti bez DRS. Apsolutno, pogotovo u kišnim uslovima. Među vremenom Filipić ide na 7,5 sekundi u odnosu na Aliensa i povećava tu prednost. To je apsolutno gotova priča, dakle samo je pitanje da li će možda Moonfall uspjeti da... Neko izleteo ovamo. Neki Williams. Lopik. Lopik je izletao i vratio se na stazu bezbedno, imao zelenu zastavicu, može se nastaviti trka u tom dijelu staze. Dok vidimo ovdje logiku koji se i dalje vozi iza Robija, a trenutno sada se vozimo sa Filipićem. Pa Filipić. Bismo mogli malo da uživamo u njegove vožnje. A vidimo
Moonfall da je na 1-2 sekunde i to će verovatno biti jako zanimljivo do kraja, da li će uspjeti Moonfall i Dimitrije da prestignu Aliensa. Da, da, Moonfall smanjuje razliku u odnosu na Aliensa, očekujemo taj duel u posljednja dva kruga. Upravo tako, vidimo da Dimitrije to prati, ali nedovoljno. Pa, ponestalo mu je vremena, jednostavno Dimitrije je odvezao sjajnu trku, probio se kroz gužvu, Matija ga je pratio, međutim Matija je pogrešio trenutno na 12. mjestu i Matija ponovo bez bodova. Imamo tri kruga, dakle do kraja skor, nepuno tih kruga u kojima očekujem da kada bude borba između Moonfalla i Aliensa, kada mu se još malo dodatno približi, očekujem da će i Dimitrije da tu doći. A ovdje se i dalje vozimo, nema potrebe. Moonfall, potencijalni okršaj ova dva vozača, probat će da pretekne Aliensa koji ima sjajnu trku, da vidimo koliko je mesta Aliens napredovao, zamolit ću režiju. 9 pozicija. Vide to i naši gledalci, 9 pozicija je napredovao Aliens, sjajna trka za njega. Trenutno drugoplasirani pokušat će da se odbrani od Moonfalla koji konstantno skida razliku. Konstantno skida razliku onda u odnosu na Aliensa. Veoma je blizu. Vratit ćemo se na Moonfalla. I da je subo bio bi u DR zoni, ovako čista zavetrina se mora iskoristiti i umeđu vremenu. Logika s unutrašnje strane, logika proklizava, ne da to Leon Sena ostaje za malo ispred. Logika prolazi s unutrašnje strane, Leona Senu, Moonfall je veoma blizu Aliensa, preći ćemo... Vidimo incident neki tamo gdje je Bastian bio. Neki incident se tamo dogodio, međuvremenu pratimo ovdje Robija Vana koji napada Leona Senu uskoro. Uskoro će Filipić ući u posljednji krug trke. Da vidimo sada da li dovoljno blizu Robi Van da napadne Leona Senu. Ne izgleda ništa od toga. Zamolit ću režiju da uskoro, ne moramo i odmah, pređemo na Filipića, ispratimo njegov počasni posljednji krug. Ovdje vidimo da rezervisano vozi, sigurna pobjeda. Da li će Robi sada uspjeti da pretekne Leona Senu? Robi u zavetrini. Robi je morao da ide dva puta do boksa, da to kažemo. Dakle, vidite da sada ima odgovarajući gume. Ima odgovarajući gume i dalje nema sreće. Robi u Balkan F1 eSports ligi prvoj sezoni. A vidimo ovdje Filipića. Filipić, šta reći ljudi, ide ka trećoj pobedi za redom u Balkan F1 eSports ligi. Tako da očekujemo njegov prolazak kroz cilj. Filipić, kakao, umeće, pokazuje ovaj vozač vrhunski svjetski nivo. Čestitamo Filipiću, sjajna pobjeda. Da vidimo Aliens, najveći dobitnik, dakle Aliens. Bravo za Aliensa, Moonfall. Treći Moonfall, Dimitrije, sjajna trka iza njega. Tako blizu podijuma, ali sljedeći put. Čestitke i za Dimitrija i za Webastijana koji je sjajno trku odlazio. Pođe. Kas je prodisao od kad sam ja otišao, vidiš? Imam foto finish, logika ispred Leona Sene. Foto finish imamo za prednje krilo, je prošao logika ispred Leona Sene. 9. Robi Van, 10. Lopik. Matija, šta reći, prvoplasirani šampionatu ponovo van bodova. To će dodatno rasplamsati
situaciju u Balkan F1 Esports ligi. Ali... Takođe je Igor Škorp koji je bio drugoplasirani u šampionatu van bodova i tako van ove da, trke. Najveći pobednik ovdje je Dux na šestoj poziciji koji će napredovati na drugo mesto. Sjajna trka. Sjajna trka. Whisper 13. kao rezerva. Dobra trka za njega, 13. pozicija. Da, definitivno. A vozaš Dana, Webastian, Setel, pa ja bi morao da se čak možda i složim sa ovim, zato što da. Mislim da je on sa 18. 19. pozicije krenuo, ako se ne varam. Da, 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 odlična trka za njega, ali najbolja trka za Filipića, bravo, koji Filipića. Slavi ovde. Još jednom čestitamo na drugoj pobedi u Tier 1 ligi, trećoj pobedi od kad se takmiči za Balkan F1. Treća za redom pobeda, sjajno. Na drugom mestu Aliens, treći Moonfall. Oh, bravo, bravo. Dakle, prva pozicija Filipić, sjajno, treća trka za redom, treća pobeda za Ferrari. Drugo mesto Aliens za Alfa Tauri. Treći Moonfall u Hasu. Četvrti Dimitrije Minić, tako blizu McLaren podijuma, moraće sledeći put da sačeka. Peta pozicija, Webastian Setel za Haas. Šesta pozicija, Dux za Alfa Romeo. Sedma pozicija, Logika u Alfa Tauriju. Iza osmi, Leon Senna u Red Bullu. Deveta pozicija, Robbie Van za McLaren. Deseti, Lopik za Williams. A bez bodova, u Undertaker, Matija uz najbrži krug trke. Kvisper, Dreadis. Darijan Alfi za Alfa Romeo Racing na 15. poziciji, momak iz Hrvatske, Dar Mar, 16. za Mercedes AMG Petronas i ostatak ekipe ovde nije Sestrić, završio trku. Igor, Storm i Gard kao i Dar Mar nisu završili trku. Nažalost, što se njih tiče, oni ovu trku nisu završili. Kao što si rekao, mi uskoro prelazimo u post-race commentary room. Čućemo se sa momcima koji su bili na podijumu. Igore, zamolio bih te da intervjuišeš momka na drugoj poziciji, ja ću na trećoj, nek ja krenem prvi onda, zato što imam neka pitanja da postavim za, za Moonfalla. Moonfalla? Da. Dobro. Dakle, da li se čujemo, vidimo da su tu i Aliens, i Moonfall i Filipić. Tako je, Moonfall. Third position, Moonfall, welcome. Welcome, Moonfall. Great race for you, and you had big battles with other drivers on the track, and you were able to hold on with Filipić and to catch him three or four times during the race. But at the end, third place for you and great race. Congratulations from Balkan F1 Esports League and pole position. What can you tell us? What are your impressions? On qualifying, it was a bit unlucky. On my last run, I basically didn't get a good sector one. And then at the end of sector one, there was a car parked. I mean, parked. He was waiting for me to let me by, and I thought that was a corner for some reason, and I turned in so early that I drove over the curb, and I just got so much oversteer and dove it into the wall. So that's one part. Then let's just skip the first race. I mean, the second race I kinda held on Filipić. More than I would have thought, but then I think he had a way lower downforce than me, so then he could overtake the cars when we pitted. I had like 5-10 wings, so I couldn't really overtake that much with zero battery, and the guys from bottom 10 basically got a free pit stop because of that rain, so kind of unlucky. Yeah, it was an unlucky situation for you, but you managed to finish on podium, so we congratulate you on third position, and hopefully we see you in the next race. Thank you. You will see me in the next race. Thank you, see you then in the next race. Thank you, bye-bye. Aliens.
Halo, jel se čujemo? Pa, desi, prvo moram da čestitam kako ste sjajno ti i Logika držali ceo karavan, pa jedno sigurno 15 krugova, ako ne i 20. Sjajno ste držali. Nismo videli bolji teamwork od početka. Bukvalno, sjajan teamwork. Pretpostavljam da ste bili na vezi stalno, tako da, reci nam tvoje impresije, počeo si 11, jel tako? Da, počeo sam 11 na Hadicama i onda nas moja vlada sam pratila tu strategiju, isplatila se kao najbolja. Na kraju Logika, on je bio žrtveri ranje, morao malo ranije u pit. I to izgubio dosta vremena, malo se pregledao za gume i tako. Mislim da je malo ranije krenuo, promenio gume, da je moglo još možda da, koji krug da se ostane na gumama za suhu. Pa bilo je jako rizično, ja sam bio na 75, a mislim posto on je bio na 74, tako 83. Tako da je morao jedan, a ja nisam smio da ide jedan ekstra krug. Tako da je on otišao prvi, nažalost. Meni je delovalo kao da je on napravio bolji potez u datom trenutku, čak sam to iskomentarisao, to možeš vidjeti na našem YouTube kanalu i na Twitchu, ali ispostavilo se da si ipak ti napravio bolju odluku i nekako je ta vaša saradnja sjajna u toku trke rezultirala da barem jedan od vas dvojica, u ovom slučaju ti, završiš na podijumu. Da, pa team play sigurno došao tu na prvo mjesto, ali eto Filipić neprikosnove na koliko, dva, tri stopa, dva stopa imamo. Čestitamo ti još jednom. Hvala. Čestitamo ti i nadamo se da ćemo te opet vidjeti na podijumu. Da, nadamo se. Vidimo se. Sve najbolje, čao. Filipiću, još si ti ostao pobednik. Pozdrav. Svaka čast još jednom na trci. Ovaj put bih rekao da si, što bi se reklo, imao malo više pritiska od Moonfalla, koji je pokazao da može da bude na tom nivou, ali naravno posle si se mnogo brže, da kažem, oslobađao za ostalih vozača, to jest za ostalih za tebe, tako da si izašao na neku čistinu. Reci nam svoje impresije neke o ovoj trci. Pa da, malo je bilo tjesnije nego u Austriji, ali to sam očekivao pošto mi je zadnji tjedan od loših staza. Nisam ni previše vježbao, tako da iznenađen sam bio dok sam po poziciju radio. U drugom sektoru je bilo, skoro sam izgubio zadnji kraj u najbržem krugu, tako da definitivno je bila desetinka dvije još tu za dobiti, ali sve imamo dobre kvalifikacije. Jasno, mislim da ste vas trojica bili bukvalno manje od desetinke jedan od drugog. Mislim da je bilo prvih četiri, ali prvih pet, izvini, molim te, prvih pet. I Darijan je bio tu sa vama, znači bukvalno je pola stotinke kasnije, 50 desetinke. Ne, ozbiljna trka. Ovo nije bila jedna od onih trka koje su se dešavale u ranijem periodu da onako se odlepiš i da odlaziš. Ovo je bila trka sa dosta prekida, što je definitivno svima poremetilo ritam, pa i tebi, ali si uspeo si da obiđeš dosta vozača i čuli smo Moonfalla da je izjavio da imaš downforce drugačiji u odnosu na njega, pa si bio u prilici da jednostavno ta preticanja malo lakše odradiš u odnosu na njega i sjajno si je snašao, opet se vratio na prvu poziciju i završio priču. Šampionski, nema šta. Da, imao sam niža krila od njega, to je odmah značilo da imam više ERS-a, pošto se sa više brzine usporava i više se, kako bi je nazvali, harvesta, taj ERS. Tako da mi je to definitivno puno pomoglo u proboju do prve pozicije nakon prvog stopa. Pa ne znam, ovo bilo je dosta riskantno na medium ići, nismo znali do koje minute će kiša se pojaviti. Tako da smo dosta šacali sa Jeffom i sa tim telemetrijom kako ide. Pa da, definitivno si ostao hrabro na gumama za suvo, iako je kiša već ozbiljno počela da pada i u tim trenucima si čak, ja mislim, napravio najbitniju razliku koja je kasnije, da kažemo, rezultirala ovoj pobedi. Da, sve se otvorilo kad sam prošao Alliance. Tada sam u dva kruga napravio 5 sekundi i tu je došla ta pobjeda. To je to. Čestitamo ti po treći put za redom, znači imaš hat-trick u Balkan F1 ligi, čestitamo ti na hat-tricku
i nadamo se da se vidimo uskoro za nedelju dana. Umeđu vremenu ćemo ispratiti Tier 2 trku na istoj ovoj stazi. Neki tvoj favorit u Tier 2 eventualni za sledeću trku, da li ga imaš? A nije, da previše pratim tamo. Nema veze, isprati ako budeš stigao na Balkan F1 eSports YouTube kanalu i Twitchu, a mi se vidimo sledeće nedelje, još jednom ti čestitamo. Još jednom čestitke i od mene, dakle, ništa, vidimo se sledeću trku, pa eto, navikli ste nas da Ferrari bude na prvom mestu, sad ti ili Matija, Matija malo lošije vozi zadnje trke, ali to si ti kao rezervni vozač, da održiš Ferrari tamo gde bi trebalo da budu. Da, eto. Definitivno. Ništa, hvala ti još jednom. Vidimo se na sledećoj trci za nedelju dana. Ispratite svi Tier 2 trku u ponedeljak, gde će veoma isto biti zanimljivo. Pozivam vas još jednom, dakle, u ponedeljak u 20.10 na istom mestu, da ispratimo Tier 2 trku. I ovom prilikom Božidaru ću prepustiti da izvrši odjavu. Hvala Igore, zahvaljujemo se našem partneru Pole Positionu. Sve informacije o Formuli 1 najsvežije možete naći na njihovoj stranici, na svim društvenim mrežama, Facebooku, Twitteru i ostalim Instagramu, tako da, kao što Igor rekao, imamo trku za Tier 2 u 20.10. 12. aprila, dakle, očekuje nas velika borba momaka iz druge lige. Naravno, za kraj bih želeo tradicionalno samo da kažem svima da jednostavno vode račun o saobraćaju, šta rade, da ne divljaju. Ako misle da su brzi u kolima ili u nekim drugim vozilima, mogu učestvovati u raznoraznim trkačkim disciplinama u svojim zemljama, u matičnim savezima, sportskim autosavezima. Tako da, reći ćemo vam naravno da vodite računa da se čuvate ovog virusa, vidite šta se događa, tako da sedite kod kuće, vozite simulator, vežbajte za Balkan F1 eSports ligu, a mi se vidimo u ponedeljak ponovo, u 20.10. Pozdrav svima još jednom, ponedeljak 20.10. Laka noć.